koliko stvari. Lilo, pa pogledaj šta smo mi kupili. Pa pogledaj, vidi unutra, gle. Pa šta smo sve našli u DM-u. Joj. Ajde, mamo, čita! Ja i mama ćemo vam pokazati šta smo sve kupile u DM-u. Šta si ona zobrala, kaj sam si ja zobrala. Da. Vadit ćemo pa kak šta. Aha, ja sam sebi kupila soja sos jer ga više nemam. Dobro, to je... E, Dobro, to je specijalno za tebe, specijalno normalno. za Da. mene. Tofu specijalno za mene, nisam probala još ovaj DM-ov. Aha, i kupila sam zobeno brašno, našla sam dobar recept od Ane moje na Instagramu. Ovako ti ispadnu, mama, ko nekakve pogačice lepinje. Nešto prejednostavno s bjelancima, s ovim. I fakat super ispadne. Už probala, ne? Da. A, dobro. Evo, gospođo, vadite. Pa dobro, ne moramo govoriti čije je koje. Pa, šta? Pa, Evo, to to si ti trebamo sebi uzela. spontano pokazati. Spontano ili ne spontano To si sebi pokazati? uzela. To ti je sigurno za lak za nokte skidanje, jel da? Da, to mi treba, to trošim stalno. Stalno. Ja sam sebi uzela, jel, Ovo, najbolji su ovo. mi jedino njih A gdje ove. odvajaj hranu i to tamo, Ne, znaš? odvajat ću tvoje i moje da znamo jer ću ja ti dozvoljim stvarima. Bio rajs, Šta je to? To si sebi bio kupila? riža, to sam sebi kupila. Mama to voli, ja to ne volim. To je kao da stiropor Pa jedeš. stiropor, ali je zdravo za crijeva. Da. Pa da. E, onda smo kupili čajeve. Aha, to si... Čajeve za... Ne, ovo je za... Kopriva. Ovo je za organizam, za jačanje, čišćenje organizma, a ovo je kadulja po potrebi, pa nek se A nađe. za šta je kadulja? Za svašta, ja koristim za ispiranje usta, kao vodicu za ispiranje usta. A, Da. super. Da. Dalje. Pa ni ne znam kaj smo Kaj kupili. ti je to? Valjda štapići. Aha, sta... Ajmo gledaj kako je dobro upakirano u papiru skroz. Da, nek se nađe malo. Štapići za uha i... To ne znam, to sam kupila. E, međuzubna četkica. Aha. Međuzubna četkica. I I malo ja... duže pokazuj, tak da vidi ljudi. Ja to ne mogu, ja sam čak mami dala svoje, ali ne pašu ti, pa smo zato ove kupili. Ja to ne mogu, preuski su mi zubi, većina tih nekih A nisu ti dijelova. pre... Nisu ti Preuski! preuski zubi, nek imaš Uski visoke razmak, zube da. i onda ti ne može Da. ništa proći osim konca Što je tanko. čudno, se sjećaš da sam prije imala tu razmak ova dva zuba, mislila sam da ću zauvijek imat, pa su mi se stisli. A Se da, sjećaš? pa sjećam se. Da sam Ali si ti stisnula razmak. izrasla. Au, jesam, 1,60 m, preizrasla sam. Evo, još malo zdrave hrane. A to si Iz isto mama DM-a. uzela. Ja ne volim te zobene kaše, meni je to vrijeme. Povremeno da, To jedeš povremeno. slatko kao. Pa nije toliko slatko, ali je fino kao neki lagani obrok, da. Čekaj, kaj Imamo još ima? zdravu mas. E, ovo ja ne znam E, šta ovo je, sam ja... limit. Ovo sam ja uzela, ovo je Ben i Ana. Pasta za zube. Puno ljudi mi je reklo da moram ovo probati, to je prirodna eko pasta za zube. I onda sam htjela iskoristiti i probat. Malo je skuplja, ali je dosta veliko, cute. Unutra imate ovo, kao štapić nekakav. I pasta, gledamo kak je što se. Dođe u staklenoj. Kaj veliš pasta za zube? Da, ali kao full prirodna eko. I to je naša firma neka. Ajde, pa ćeš vidjeti. Imaju crnu pastu za zube i ovu bijelu. Kad isprobam, ufino miriš mi. Javim vam tako da to sam sebi uzela. Ovo nije moje. Čekaj, E, pokaži ovo je zub duže. moje. By the way, ljudi moji, znači ja nemam sreće niti s prirodnim dezićima, niti s nikakvim dezićima. Sa svakim se osramotim jer nakon svakog počnem smrditi nakon 3 minute, osim ove Rexone. Fakat mi je najbolja, već u godinama koristim, što god drugo probam, dam priliku, ništa mi ne valja, tako da. To je to.
E, ne znam, tu imamo svašta, imamo paste za zube, imamo navodno dobar sapun. Da, ovo je Amer rekao, to sam od njega vidjela na Instaču, da ovaj sapun za mrlje iz DM-a da je super. Tak da, definitivno to moram isprobati, 5 kuna košta. A kaj si ti sebi pastu za zube? Pastu za zube i malo opet vitamina C, nek se nađe. Ti voliš taj šumeći. Ovo je. Dobro, nije. Ovo, znate šta je, to ne treba posebno opisivati, da. Samo duže pokazati pa ćete shvatiti za kaj je to. Čemu bi to moglo zabiti. A ja sam sebi, ooo, mama je ostala u šoku kad je vidjela boje. Ajde mama, pohvali svoju kćer. Znači, 2 laka za nokte i ruž. Odlučila sam malo imat neke bojice na noktima. Kričavo rozi, kričavo crveni. Jel ti se sviđa, mogu ti posuditi neki? Može ovaj rozi. I ovaj je Sensov neki kričavi ruž, ovo nije boja. Druga je boja unutra. Samo ne mogu otvoriti jer je ova naljepnica. Znači, pogledajte ovu neonsku boju. Znači, ovo je neka crveno-naranđasta prefora. Vidjet ćemo na što će to ličiti. Nisam još vidjela ovaj Hydra Matte od Essence-a. A lakovi su Trendy Tap DM-ovi. A ovo je za... No, naopak čitam i ne. I ne kužim. Old Spice. To je za vašeg... To je za mojega zeta, koji mi još nije zet. Nije, zec ti je. Nije još za dobro, službeno. Dobro, ne za pravo na papiru, ali ti je zec. Ja ga zovem zec. I on tebe punica. To je za zeta. Dalje, aha, uzeli smo se ja i mama ove papirnate ručnike. Svako jedan paket, dobro dođe u kuhinji uvijek. Pogotovo ja uvijek nešto sebe. Ti se sva zapomažeš. Aha. Ovo je teško kuva. Ovo sam ja uzela ove tablete za perilicu. Uglavnom, fakat ne koristim često tu perilicu, ali trebali su mi ovi. Uglavnom da. Uglavnom da, ovdje ima 60 komada, mislim da je oko 70 kuna koštalo. Ovi su neki Pro Nature. Tak da, eto, to je to za perilicu. A i drugi to koriste, pa znaju možda bolje nek ti. Da, pa vjerojatno, ali nisam nikad ovo, pa ajde probamo tu vrstu. Pa što, to je teško. Aha, ovo sam ja sebi sojno mlijeko. Ali to samo za kavu koristim, kad god radim kolače ili tak neš koristim obično kravlje. A šta ti? Šta ti? Zgubila je ovoga. A ti je? Jesi ti sad zubili? Opa, evo ga Lilo. Tu je bio, tu je bio. Isuse Bože. Kaj još imamo? Još svega par proizvoda. Ovo je isto... Što je to? Pa je to isto za vašeg. Aaa! Za vašeg? Za tvoga jarana. Za tvoga jarana. Eto, neka mu ude. Da koristi. Naručio je još gel za kosu, ali nije bilo to gelo. Lila, tebi ništa nismo kupili jer tako. Jel ovo moram pokazivati? A ne moraš. E, mama to kupuje, ja sam prestala to kupovati. Preskupo mi je i ove plastični, operam se sanitarom, zahodi bok. Pa ja sa sanitarom, ali ovo imam stalno. Za miris. A to zato što živi sa mojim bratom. A, maybe, da. Evo je za kornu. Kupili smo za kornjaču hranicu, Lili niš nije dobila, ali kornjača je dobila. Dobro. E, si vidio Lili, to je za kornija. Da. Šta kad? Za kornija? Da. E, ovo nije za kornija. Ovo sam ja sebi uzela aceton. Ovo ja sebi, jel me nagovorila da probam, da su dobre. Nisam te nagovorila. Rekla sam ti, mama, ako ti trebaju najlonke, tu imaš pa si uzmi. Ali rekla sam ti da ide ljeto, pa ne znam zakaj si si ono... A ne zna, pa nek se nađu, evo, nek budu one. Nagovorila mamu na najlonke. Onda imamo malo svječice. Aha, to si se uzela.
A bomo ostali bez struje, da možemo postaviti svijetlo. Šta ćemo ostati bez struje? Nebo, struje imamo, pa to bi svijetlilo, pa kaj ti misliš kolike su to lučice. A jesi se obskrbila, sad ih imaš za... Ohoho. I još samo račun, što ne želite vidjeti. Nemo više ništa. A pa to su ti, to ti je ova. I imaš ovo nešto. A to sam ja sebi uzela ovaj za deterđent za pranje suđa, jel? Da, tekući da. Se reči. I onda imam onu posudicu pa si pretačimo, to mi je najbolje. I eto, gospođo, da li ste vi zadovoljni sa svim što ste uzeli? Pa jesam. Pa jesam. Pa jesam. Pa jesam. Pa da, nisi ti ništa dobili. Da, svašta ili. Trebali smo, Lili i brat je, brat je naručio neke, one, kak se to, žilete. Da, žilete za onu, za aparat, ali nismo to znali zabrati, tako da. Evo, to je to, ljudi, to je to, ljudi. Jako spontano. Da, jako spontano. Jako spontano. Nismo se dogovorili, hoće biti spontano ili ne spontano. Sad je najbolje, neko će garant pitat za neku stvar, di si ovo kupila. Tako sam prije par godina napravila video šta sam sve kupila u DM-u. I ja pokazujem proizvode i neko pita, e, di si kupila onaj ruž? I onda ti me neko i valjda je bilo 10 komentara, e, a di si ono kupila? A piše naslov videa, šta sam kupila u DM-u. Tako da nadam se da neće to biti pitanja. Sve je DM. Sve je DM. Da. Evo toliko od nas. Hvala. Hvala na gledanju, adios. Ne, na pažnji. Što ste posvetili vrijeme na ovo spontano gledanje. I budite drugi put s nama. Evo da. Ga, mi sad jesmo s vama, vi drugi put budite s nama. I to je to. I zapratite nas. Zapratite nas, ali mama nema ništa na čemu možete zapratiti, ali nema neko.